dok takmičari prave muzički šou. Ovo što ću sada reći je sasvim sigurno za tebe jako dobro. Opasno me nerviraš. U žiriju je show program. Halo? Čekaj, čiji to telefon? Halo? Šabanov. Šabanov? Ja se izvinjam, a Šaban se tušira trenutno. Paraža je bila bolja kandidatkinja broj 1. I dok jedni druge posipaju trnje. O ukusima je glupo raspravljati, svako ima svoj ukus. Hvala, hvala Viki! Ignor. Da sad je ignora, posto ću da je klokirao. Zvezdama nimalo ne olakšavaju put. Osećaš energiju jednog normalnog, kulturnog, civilizovanog momka koji je samo to. Ali ja želim da ga gurne. Ne može! Moraš! Moraš! Gori sledeći put, gori! Neće čovek da gori, hoće da ladi, neće da gori, pevaj tako kako pevaš i to je to. Pa ne kladi onda nešto drugo kod. Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj. Da sad je ignora, posto ću da je klokirao. Zvezdama nimalo ne olakšavaju put. Osećaš energiju jednog novog. Dok takmičari prave muzički šou. Ovo što ću sada reći je sasvim sigurno za tebe jako dobro. Opasno me nerviraš. U žiriju je normalno kulturnog civilizovanog momka koji je samo to. Ali ja želim da ga gurne. Ne može! Show program. Halo? Čekaj, čiji to telefon? Halo? Šabanov. Šabanov? Ja se izvinjam, a Šaban se tušira trenutno. Paraža je bila bolja kandidatkinja broj 1. I dok jedni druge posipaju trnje. O ukusima je glupo raspravljati, svako ima svoj ukus. Hvala Viki! Ignor.